Da vide zub za stranu ćirozu. Zub. Krajnji, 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 krajnji za krajnji, vidiš, Telečim zub. Krajnji Telečim zub. To je šampion srednje kategorije. Ka valja, valja vas 3-4 godine, ka valja. Ka ne valja čepi. Ne valja mi vas. Moraš čekat koliko hoćeš. To je ta krv od staroga. Ti mi karak ja malo, karak. Ti mi ovo. Ovo ga staroga, ovo je stari znalac. Šta ja znam? Čekaj, njemu danas nisi dala na kamionu. Sad ću te reći, mi smo manji, rakne, rakne. Nije palo ni dalje. Dolina ljubavi je dolina ljubavi. Je, dolina ljubavi, ljubavi. Sve je palo, samo rakne nije. A 45. je zagre, pa rakne nije. Nije kuća na prodaj. Stari! Česti. Gdje su tebeli? Dobro, sti rovno oči. Pitaj. Rovno oči. Reč karači! Znači, oči telo teče iz njega. Sad ima jedan bogat. Dobro, šta? Svazu. Je li ovo prva titla ovdje? Prva titla. Prva titla. Biće još. Šta će 3 godine? Biće još. 3,5 godine. Jesi rok, ti meni li. Tvoj bik. Voliš bikove? Vinkina. Vinkina, gdje ih posmatraš? A? Gdje me posmatraš? Kad bora snim. Gdje vas? Jedan paša je Longića, punu kesu, idi tu uči. A snima, masovi Dinamo ovca, pa snima. Ovo ću vas posmatraća, ovo ću. Da ja mane, doga ti. Snimaš, da tebi došao, malo zbog, kada je došao.